Džido! Džido Mova. Jesse, Enese, ja tebe tražim, baš. Eto, baš me nađi. Ovo ja zovem 10%. I šta je bilo? Vidiš ovog malog iza tebe, samo se nemoj okretati. Boga ti, kako da ga vidim ako se ne okrenim? Dobro, eto, okrenem se, ali polako. On krinža Farku ženu. Damir. Farkov Damir. Farkovu senadu. Sudeć po tome kako su izašli iz kuće, mali je Terminator, devastiruje, šepa jedna na nogu. Čujemo se.